Lepo. To je zenga, baš prava stara zenga. Nisu ni alba, ni kleri, nego baš zenga. To se vidi po... Ova godina dobra za jagode. Za nas jeste. Jeste upoznati kakve cena jagode? Pa trenutno smo zadovoljni cenom. A koji su najveći problemi prilikom uzgoja? Pa trenutno je suša problem. Pošto mi nemamo sistem. Naše su jagode na otvorenom. Nisu na poliju. Je li lako naći radnike? Pa, kod nas... Iskreno, svi vole, možete da ih pitate, svi vole da dođu da beru. Da, da ste dobri gazda. Kažite mi, koliko bi značilo da prođe voda ovde, da možete da navodnjavate? Da biste imali veći prinos onda? Pa, imali bi sigurno. Naravno. Koliko vam je parcela? Ova parcela ima 44 ara. 44, ali tamo imamo još jednu parcelu. Koliko ste do sada obrali? Trenutno ništa nismo računali, ali nadamo se, zadovoljni smo ovom godinom, smo zadovoljni. Jeste bilo suša i vetar veliki. Problemi su bili mrazivi, jutarnji mrazivi su bili problem, bilo je -4. I to je bilo najveći problem. Ali dobro, uspeli smo da ih spasimo. Zadovoljavajuće. Planirate li da proširite? Da, najviše skroz, celu parcelu. To je još toliko 40 ari još bar. Da. Već spremamo rasad i to. To je zenga, baš prava stara zenga. Nisu ni alba, ni kleri, nego baš zenga. To se vidi po... Radimo za hladnjaču iz Doljevca. Pa mi smo prezadovoljni, jer oni otkupe od početak do samog kraja. Znači, nemamo nikakve probleme. To je odlično. I kao vlasnik danas uzmu, sutra su pare na računu, tako da nemamo, do sad nismo imali nikakvih problema. Malo prirode. Sad smo skoncentrisani na jagode i generalno na ovaj posao. Dobar dan, ja sam Bejatović Danica, najmlađi član porodice Bejatović i jedan od učesnika u ovoj berbi i možda naslednik. Zadovoljni smo ovogodišnjom rodbom, samo što je malo vremenski period
u nekim situacijama povredio plod, ali eto, imamo ozbiljne radnike koji su tu uvek za nas i koji uvek nas ispoštuju pola dana u pola noći i uvek dođu na berbu i od prve do poslednje berbe su tu za nas. Znači da ste dobre gazde? Da, naravno, uvek ispoštujemo i volimo ono što radimo. Recite mi koja je ova berba ove godine? Ove godine je ova treća berba. Jeste naporno, ali ono je ko voli ovaj posao, mislim posao, ono što, što počne da radi ono, onaj ko voli, ipak nije toliko teško. Ima li tu zadovoljstva kad vidite plodove praktično truda polugodišnjeg, godišnjeg? Da, jako smo srećni kada vidimo ovako punu njivu radnika i kada vidimo ovoliko ploda i kada smo donekle, svi smo u nekoj šali dok beremo i imamo neki svoj način branja da to nije snuždeno, nego se svi smejemo, šalimo i naravno uvek smo tu za takve stvari. Tako vam je lepše i lakše znači? Da, naravno, to nam olakšava. A da li zapevate? Pa u nekim situacijama. Mogu da se zahvalim stvarno našim radnicima koji nas, kao što opet kažem, ispuštaju u svakoj situaciji, u pola dana, u pola noći, su tu za nas od prve do poslednje berbe i stvarno su uredni, pošteni i znaju posao koji rade. Nalazimo se u njivi sa jagodama. Vi berete ovde? Da. Kažite mi, je li dobra zarada? Hvala Bogu, bolje nego tamo po Vojvodini. Je li težak posao? Pa nije, toliko baš. Ima li dovoljno posla? Ne morate da idete na društvo? Ima dovoljno posla.